Dobar dan dobri ljudi, Ninja Klikeraš je sa vama. U ovom videu ću vam pokazati na koji način možete da instalirate program koji vam omogućava korištenje svih aplikacija koje koristite na vašem mobilnom telefonu, da koristite na vašem laptopu ili na vašem desktop računaru. To je bukvalno instalacija Android sistema u vaš operativni sistem, znači ako koristite Windows 8, Windows 10, nebitno je, to je samo jedan program koji vam omogućava korištenje Android aplikacija. Šta još imam da vam kažem vezano za to? Pokazat ću vam dva neka programa, ja koristim jedan od ta dva, pa vi izaberite koji vam je zgodniji i koji vam je bolji, pa zato hajmo u Google Chrome. Prvi se zove BlueStacks. Znači, kao što sam i već rekao, to je neka platforma koja omogućava instaliranje, pokretanje svih aplikacija za Android uređaje koji postoje na App Store. Ovdje su ga oni prezentovali kao da služi isključivo i samo za igranje igrica, dobro, što je verovatno i osnovna neka svrha, šta ti ja znam, ali možete da koristite, ne znam, mail, Word, možete da koristite bilo koje druge aplikacije koje svakodnevno koristite na vašem telefonu, samo da ih bukvalno prebacite na vaš laptop. Šta još ovdje ima interesantno? Ono što je potrebno da vam kažem je da kliknete samo na ovo download zeleno dugme i da skinete taj program na vaš laptop ili desktop računar, pokrenete je i bukvalno instalirate na vašem uređaju. To je ovaj prvi. Evo da, ovdje su pokazali bukvalno, samo vidim igrice, ne vidim ništa drugo. Dobro, da, ovdje kaže da je grafika jako dobra. Dobro, ništa, idemo na drugi program. Taj program inače i ja koristim, on se zove Memu. I mislim da je on dosta bolje od ovog BlueStacks programa. I vidite da se redovno ažurira, evo, ovo je verzija od, šta mi je ovo, mi ne treba. Ovo je verzija od 24. marta. Tako da, šta mi je potrebno, da ovdje sad bilo prikazano šta mi je sve potrebno od konfiguracije vašeg laptopa ili vašeg desktop računara. Ali meni je laptop 4 GB RAM-a i 3 procesor, tako da sve glatko radi. Isto kao i na prošlom ovom BlueStacksu, kliknete na ovaj download, skinete tu instalaciju na vaš uređaj i pokrenete je, instalirate je i ništa, uživate u svim čarima i pogodnostima koje ovaj program omogućava, odnosno da koristite sve aplikacije koje postoje na App. Sad ću to da vam pokažem kako to izgleda na mom laptopu. Možete ovdje isto da skinete download. Evo ovako, ništa, ja sam to već otvorio. Sad ću samo da vam pokažem kako izgleda, možete da proširite na ceo ekran, ako hoćete možete da smanjite. Mislim da se ovdje negdje u ovom desnom donjem uglu, da, ovdje se vrši ovo skraćivanje i povećavanje tog, da kažem, programa, tog prozora. I klasika je dobra, igram ovu igricu Smashing 4, ali možete da instalirate šta god hoćete. Možete da instalirate i vaš mail i bukvalno sve. Ajde da odemo da vam pokažem. Odemo na ovaj Google Play, šta hoćete, Messenger, Facebook, Instagram, ne znam, šta god. Ajde, možemo da skinemo nešto. Neku aplikaciju da vam pokažem kako to. Ajde, skinut ćemo mail, ne znam. Gmail. Ništa, idemo sad samo na install. Idemo da prihvatimo. I to je to, u 2 klika. Ništa, dok se ovo skida, vidite kako se skida, isto kao na telefonu, bukvalno odozgo provučete ovaj screen. Idemo sad na home,
da vam pokažem ono, bukvalno evo ovo je malo neka zahtjevnija aplikacija, da tako kažem, zahtjevnija igrica, da vam pokažem samo kako pokreće to ovaj uređaj. Dobro, nije baš tako brzo kako je inače na telefonu, ali ono, skroz je ok, ništa ne baguje, ništa ne secka, što bi se reklo, grafika je skroz na zadovoljavajućem nivou, tako da sad ću to da vam pokažem. Samo da vidim. Da li mi je skinuo? Da, evo ga, mail. Skinuo je mail, možete sad, ajde da vidimo, da ga otvorimo. Kako funkcioniše. Da. Standardno kao na vašem mobilnom telefonu. Dobro, ovo nam ne treba, to ćemo da gasimo. To sam samo htio da vam pokažem. I to bi bilo to u suštini. Sad ovdje imate, vidjet ćete i sami, neke dodatne pogodnosti za, ovo je za vraćanje nazad, ovo je za vraćanje na home, ovo je da promijenite režim aplikacija, podešavanja, uključivanje lokacije, smanjivanje, povećavanje zvuka. Imate i ovaj APK instaliranje sa vašeg PC-a, znači skinete samo APK file bilo koje aplikacije na internetu, ubacite je u Memu Play i on vam je instalira bukvalno kroz sam taj program. Vezano za ovo, ništa, ugasit ću ovu igricu, nema veze. Ne znam šta bih još mogao da vam kažem vezano za ovaj ekstra program. Besplatan je, ne znam, dobar je, brz je, ne baguje. Možete da koristite sve aplikacije koje postoje na App Store-u vezane za Android uređaje. I to bi bilo to, ono, bukvalno imate mobilni telefon u vašem laptopu. Ništa, to bi bilo to za danas. Ako vam se svidio ovaj video, slobodno možete da bacite like, možete da bacite subscribe i vidimo se u narednim videima. Ćao, čao, veliki pozdrav!